Drage mame i draga naša publiko, evo nas opet u Modernoj galeriji u punom sastavu. Zdravo, Vera. Zdravo. Da li Vera može da nam kaže šta mi to danas radimo ovde? Šta učimo? Note. Note. I da li ti znaš, jel te note žive na nekom posebnom mestu ili svejedno gde će da žive? Žive u linijskom sistemu. Bravo, Vera. A reci mi, Rinčice, šta čini taj linijski sistem? Linije i praznine, jel' tako? Da. I hoće da mi izbrojiš koliko ima linija? Jedna. Bravo, Evi. Ajde ti mi, molim te, objasni koliko ima praznina. Ne, baš praznina. Aha. Ovoga, koliko ima toga? Izbroj, Sneži. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Kako? Jedna, dve, tri, četiri. Znači, Veki, linijski sistem se sastoji od koliko linija, koliko praznina? Četiri praznine i pet linija. Bravo. E sad mi recite, Veki, Irina, kakve su ovo kuglice koje si ti ovde ispisala u tvom linijskom sistemu? Pa te kuglice moraju da budu note. I reci mi, Pile, koja se žica to piše? Koju si ti žicu upravo napisala? Da li jedan od vas može da mi kaže koju smo žicu upravo napisale? Slovo E. Žicu E. Koja beše žica E? Može li da mi jedna od vas... Najtanja žica E. I na u kojoj praznini, Dušo, ona... Ove živi, Irinica, ćemo da brojime. Prva, druga, treća, četvrta praznina. Znači, u četvrtoj praznini živi nam žica E. Da vidim kako izgleda žica E od gospođice V. Bravo. Super. Sad svaka da uzme svoju violinu. Veki, ti uzmi onu tamo. U teget. Veki, da vidim tvoje. Eva. Bravo. Ne moraš gudalo. Samo hoću da čujem, da vidim violinu. Se namesti lepo. Evi, uzmi ti svoju violinu, Pile. Irinice. Uzmi sad, namesti violinu kako što smo učile. Skloni kosicu, Lolo. E. A gde je na tako? Tako je. Veki, ostavi sad gudalo, Sećo. Čupni, Sneži, molim te, gde je ta žica, Irina? Bravo. A ti, Vekice? Aha, E. Bravo, i da čujem Evu. Bez gudala, molim te. Bez gudala, gudala neka spava kod Mede. Žicu, E, a lepo stani. Kako smo rekli da violinski ne lepo stoje? Malo raširimo nogice. Tako, i čupne žicu, E. Ajde, a sa desnom rukom je čupni. Levu držiš ovde, a desnom... Dobro, treba se nešto da je naštimuje. Anđeli, je li jasno? Šta smo pisale upravo u linijskom... Irina, pita Sneža, evo. Šta smo upravo napisale u linijskom sistemu? Koju žicu? Žicu E. Hvala, devojke. Vas sad interesuje gde živi žica A? Vera? Treći. Jel vas interesuje gde živi žica A? Da vam pokažem? Da. To ćemo sad u sledećem snimku. Hvala, čao. Ćao. Pa čao. Ćao. Ćao. Ćao.